E, ovoliko automobila, a ni jedan nije moj. Ma kakvi auto, ti ni traktor nema. Lako ćemo rešiti to. Dođite u Dimardo. Dimardo nudi vozila iz zastavinog programa, traktore sa pratećom opremom i alarmne sisteme Jaguar. A gde mi je traktor? Eno ga u vašem dvorištu. Dimardo je za vas izvršio prenos vlasništva, osiguranje i registraciju vozila. Samo Dimardo može to! Dama koja za sobom već ima dve, evo sad i treću ploču, ali katapultiramo njen novi proizvod. U pitanju je pevačica Nadica Jovanović. Nadice, kako se osjećaš? Dobro, hvala. Raspoložena si, jesi, vidim u redu. Pričljiva si, tako, neću te prekidati više, reci nam. Kada volim takva sam, sve što imam baš sve dam. Život, ceo, svaki deo srca mog sve dajem za voljeno. Kada volim takva sam, sve što imam baš sve dam. Život, ceo, svaki deo srca mog sve dajem za voljeno. Meho i Haso drže jednog krokodila, presamitili ga, Meho ga drži, a Haso mu obrnu noge i kaže: slušaj ba Meho, ako i ovaj krokodil nema cipele, ja napuštam ovaj posao. Ajron, kasi. Ajron,